Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Pročitat ću vam jedan tekst da malo vidite kako stvari funkcionišu u ovoj našoj napaćenoj zemlji. Za obuku članstva Srpska napredna stranka je 2022. godine dala 48 miliona dinara firmama iz Nemačke i Velike Britanije. I šta se dalje dešava? Kaže, novi izbori su bili na vidiku, ali dogovor između vlasti i opozicije tog septembra 2021. godine nije bilo. Iako je vladajuća Srpska napredna stranka godinu dana ranije na parlamentarnim izborima osvojila više od 2/3 mandata u parlamentu, zbog bojkota opozicije pitanje legitimiteta je visilo u vazduhu. Sada imamo ponovo bojkot opozicije, jednog dela opozicije, jedan deo hoće, pa neki malo hoće, ne, malo neće, pa hoće na lokalnom, pa neće na lokalnom, pa hoće na gradskom, pa neće na gradskom, dakle, čitava šarada i predstava, ali nastavimo dalje. Kaže, stranke na vlasti i one u opoziciji su pokušavale da krizu prevaziđu uz posrednike Evropskog parlamenta. Pazite, kako meni to izgleda? To meni izgleda kao dve ovce ili možda vukovi u jagnjićoj koži koji pomoću velikog vuka alfa mužijaka pokušavaju da prevaziđu neke prepreke i tako, a zapravo svi sprdaju narod, naravno, i peru se pare. Ipak opozicija nije bila zadovoljna dokumentom koji je proizašao iz tog dijaloga. Znam, sada opozicija nije zadovoljna, posle neće drugi deo opozicije biti zadovoljna, pa neće biti zadovoljna vlast, pa neće biti zadovoljan Evropski parlament. A znate ko je uvek nezadovoljan? Narod. Ali narod niko ništa neće pitati, jer jel tako živimo u demokratiji. Krajem januara 2022. godine, samo dva mjeseca pred izbore, posrednici Evropskog parlamenta su organizovali konferenciju za štampu. Jedan od njih, Knut Fleckenstein, rekao je da oni nisu bili tu da štite vlast ili budu advokati opozicije, već da pomognu, znate, pošto su mnogo liberalni, da pomognu da se dijalogom napravi korak napred. Eto, do sad nije napravljen ni jedan korak napred, ali eto, 12 godina kasnije, i dalje nadamo se nekim koracima napred. Mi sam pravimo ne korake nazad, mi padamo kroz ambis, ali dobro. Međutim, te godine kompanije u kojoj je Knut partner imala poslovne veze sa Srpskom naprednom strankom. Dakle, očigledno su i bili tu, jer to je sukob interesa, vi onda ste štitili vlast na izvestan način, odnosno postoje indikacije da ste to uradili. I pokazuje se da je SNS 2022. godine platio nešto manje od 40.000 evra za konsultantske usluge nemačkoj firmi u kojoj je ovaj gospodin Knut i u to vrijeme bio jedan od partnera. Analitičar nemačkog organa organizacije Transparentnost, neki izvesni Ruvel, kaže da ovaj slučaj budi sumnje da je gospodin Knut, takozvani gospodin Knut, bio predstavnik Evropske unije u dijalogu od 2019. do 2022. godine, a koji je pružao konsultantske usluge SNS-u 2021. i 2022. godine, ili je bio uključen u dobijanje konsultantskog ugovora za svoju kompaniju, to bi bio, evo kao što sam rekao, sukob interesa. I vi onda vidite u stvari da su svi ti dijalozi, sve te runde, 128, 1389. runda i tako dalje, jedna šarada, ali jednostavno glasači opozicije, glasači, svi ovi učesnici na izborima, oni veruju u to. Pored milijona ovako, on je prvi put da se ovo dešava. Ovo je milijarditi put da se tako nešto dešava. Ali verujmo, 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 možda ovi baš nisu. Dolazi prava šansa, sljedeće dvije nedjelje su ključne. Dolaze Rusi, dolazi Evropska unija, dolazi Amerika, dolazi Kina, dolazi Miki Aleksić, dolazi Miloš Jovanović, dolazi Kena, dolazi Milica Zavetnica, dolazi Budalatović, oni će nas spasiti. Sad je smenjen Vulin, to će doneti nešto. Rusi su ga odlikovali, sad će Rusi kroz Vulina, sad će Rusi kroz Ivicu Dačića, sad će ovi, sad će oni, a u stvari nis prodat, Kinezima otišlo, otišli rudnici, zapadu ide ostatak Srbije i malo po malo svi zajedno razgrađuju, SNS krade, ovi uzimaju iz privremenog organa, i SPS, i Srbija protiv nasilja, i razni Obradovići, Orlići, Martinovići, a narod tapše i kaže sad će, bravo! Koliko dugo vremena treba prođe? Još 33 godine, još 133 godine, majko sveta. Znači, samo to mogu da kažem. Strašno. No, u svakom slučaju, hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.